duh Kube prisutan je u našoj opštini cele nedelje, a pred samu završnicu manifestacije Dani Kube u opštini Stara Pazova sugrađani su uživali u kubanskoj muzici i salsi na obali Dunava ispred kluba ekstremnih sportova Pustolov u Starim Banovcima. Veče Kube je proteklo veoma dobro, jako smo iznenađeni koliko je velika posjećenost bila i što znači da su naši sugrađani jako dobro prihvatili veče Kube, a i generalno celu koncepciju Kuba, odnosno manifestaciju Dane Kube u Staroj Pazovi. Prođe bio je fantastičan, atmosfera je bila odlična. Mnogi ljudi koji su prvi put ovde bili, prvi put su i salsu videli, kako izgleda uživo, čuli tu muziku, jer nisu možda imali prilike nekada da se sretnu sa tim. Dosta njih je ustalo da proba, mi smo se potrudili da držimo atmosferu na nivou onako kako i doliko je jednoj salsa školi, kao i svugde u svetu gde je salsa izvor pozitivne energije. Tako se mi trudimo da to držimo na nekom lepom nivou. I ukoliko ljudi naravno hoće da nam se pridruže, mogu da nam se pridruže svakog utorka i četvrtka u plesnoj školi Magija del Ritmo u Staroj Pazovi, Sveta Savska 41. Kakav je provod u Pustolovu? Večeras je divna atmosfera, sjajna je muzika, odlično se provodimo. Sviđa mi se, od uvek mi se sviđa, nema tu šta, nema govora. Pa super, super, odlično. Kako vam se sviđa muzika? Muzika pokreće dušu, energiju, telo i tako. Odlično se provodim, jako je lepo, kubanska muzika je fantastična, uživao sam u svemu ovome, u koracima salse, jako lepo iskustvo i nadam se da će se ovakve stvari ponoviti. Provod je odličan i ovo je stvarno jedna izvrsna prilika da se tako nešto dešava u našem malom mestu i mi smo vrlo počastovani da budemo ovdje.